Gradonačelnik Novog Sada Milan Đurić zajedno je sa potpredsednikom vlade i ministrom odbrane Milošem Vučevićem, kao i ministrom za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Nikolom Selakovićem u kreativnom distriktu prisustvovao svečanom otvaranju Akademskog centra zaštite životne sredine i održivog razvoja u organizaciji udruženja Čepom do osmeha. Ovde će se svakako stvarati i učiti. I ono što je važno, u sklopu kreativnog distrikta se nalazi akademski centar, stvarat će se i verovatno kreativne ideje i to nam je važno da podignemo svest ekologije, nešto što je izuzetno važno za budućnost kako grada, države, tako i planete. I ja bih prvo krenuo od jednog malog čepa, pošto je svako ovde čepom do osmeha, to je da ovo danas što vidimo je krenulo od jednog malog čepa. Verovatno to je sekund, dva, kad odlučujete da li čep bacate zajedno sa plastičnom flašom ili ga odlažete i dajete ga udruženju. A to je stvarno moment odluke. I na taj način od par ljudi koji su postali volonteri i krenuli sa celom ovom pričom pre više godina, došli smo do toga da udruženje ima više hiljade volontera, a da smo i mi na neki način, kažem, mi svi ostali koji nismo na papiru volonteri, postali volonteri sakupljajući čepovi i predavajući ga udruženju Čepom do osmeha. Ministar Vučević čestitao je osnivačima udruženja Čepom do osmeha na novom prostoru i otvaranju akademskog centra kao kruni svega onoga što su radili i postigli u svom humanitarnom radu. Ja mislim da smo se mi odrodili ne od prirode, nego od jedni od drugih. I da kada naučimo decu da vole drugu decu i da ljudi poštuju ljude, verujte, ti ljudi će poštovati prirodu. Ne možete da očekujete da ljudi koji ne poštuju drugi ljude poštuju i čuvaju prirodu. To je prvo odnos čovekoljublja i onoga što je Marko Miljanov govorio pod pojmom čojstva. Kada se tome vratimo ili kada nas to opet prizove samome sebi ili nama samima, verujem da ćemo svakako biti na polju zaštite životne sredine i održivog razvoja mnogo, mnogo uspešnije. Ministar Selaković istakao je da je za svaku pohvalu impozantna cifra od čak 1400 tona sakupljenog otpadnog materijala koji udruženje Čepom do osmeha godinama šalje na reciklažu, a uz pomoć sakupljenih sredstava ista ulaže u one kojima je najpotrebnije. Ovakva udruženja, ali i mnoga druga udruženja koje će se ukupljati upravo u okviru ovog akademskog centra jesu jedno veliko ohrabrenje i jedan veliki pokazatelj šta mogu ljudi slobodno udruženi svojom slobodnom voljom, volonterski, da učine na planu zaštite životne sredine. Ako to mogu slobodno udruženi ljudi koji deluju iz čiste dobre volje, možete misliti onda šta može da čini i šta je počela već da čini ozbiljnim ulaganjima u zaštitu životne sredine i naša država. Osnivač i predsednica udruženja Čepom do osmeha Vanja Petković zahvalila je prisutnima na podršci, uručivši specijalna pomagala za decu koja su nabavljena zahvaljujući humanoj misiji udruženja. Tom prilikom devojčici Petri Stevanović iz Beograda uručena je specijalna neurološka stolica, a sve zahvaljujući sakupljenim čepovima.